Odo da crtam po zidu kad ne mogu pomaći. Baj bre. Ajde bre, tako je. Bitno je to što si rekao da ne možeš. Ne može niko. Odo da crtam po zidu kad ne mogu pomaći. Baj bre. Ajde bre, tako je. Bitno je to što si rekao da ne možeš. Ne može niko. Bye.